Učenici muzičke škole dr. Miloje Milojević, turističko-ugostiteljske škole Toza Dragović, zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Šumadija Kragujevac i predstavnici Instituta za javno zdravlje, potrudili su se da simboličnim gestom pokažu mali znak pažnje našim najstarijim sugrađankama koje svoje pozne godine provode u gerontološkom centru. Da li vam i koliko znači ovaj mali znak pažnje? Od koga? Pa evo, prvo od ustanove u kojoj ste, a posle i od ovih mladih. Pa ja imam i ovde pažnju i ovo mi je dečko i on je pažljiv i sve mi je lepo ovde u domu i lepo nas gledaju i tako, hrana je super, smeštaj isto i sve nam je lepo. Znači li vam ova pažnja? Lepo je, fino, i ja sam ovde već 5 godina i dobro mi je, ja sam zadovoljna. Mnogo znači zato što smo u domu i eto, mnogo znači što smo stari i da ima neko da nas poseti. Učenici frizerskog smera u srednjoj školi Toza Dragović dali su doprinos obeležavanju Dana žena na svoj način. Učenici prve godine, druge i treće godine rade danas frizure po želji naših sugrađanka, da ispunimo eto neki lep gest da odradimo za 8. mart danas. Danas smo došli ovde da jedan humani gest uradimo, pravimo ovde frizure, feniranje, lokne, presovanje i tako. Pored redovnih preventivnih pregleda, Institut za javno zdravlje i na ovaj način vodi brigu o starijim licima. Mi se trudimo da eto i danas ovde u gerontološkom centru ulepšavamo frizure korisnicama gerontološkog centra, ali i da im preradimo jednu zaista lepu manifestaciju u vidu muzičkog intermeca i nadam se da smo svi danas uživali, jer kažem, ovo je nešto što je zaista njima potrebno, ali i da se ne osete da su sami, nego da smo uvek tu za njih. Gerontološki centar u saradnji sa srodnim ustanovama redovno organizuje slične aktivnosti sa ciljem da unapredi i ulepša boravak i život svojim korisnicima. U saradnji sa Institutom za javno zdravlje Kragujevac smo organizovali jednu malu manifestaciju gde učestvuje i muzička škola i gde učestvuje i škola Toza Dragović. Oni su obezbedili svoje usluge frizera, muzički program je obezbedila muzička škola, tako da smo eto, spojili nekoliko aktivnosti koje bi mogle eto, našim korisnicima da obezbede danas malo lepši dan i da ih, da kažem, učinimo srećnim, pogotovo žene na današnji dan. Mini koncert, improvizovani frizerski salon, cveće, posluženje i druženje bio je samo mali gest koji je korisnicama doma starih puno značio i ulepšao dan.